Miki rešio da otkrije šta je uzrok smrada u sobi, pa mirisao tuđe cipele. Nakon što se završila prva žurka nove sezone reality programa, Miki Đuričić je svratio do spavaće sobe i na zahtev cimera probao da otkrije šta smrdi u sobi i išao je od kreveta do kreveta i mirisao cipele, patike, papuče i sve što je našao. Ovde nešto smrdi, vidi, odavde miriše i onda smrdi. Aj ti reci gde osetiš, rekao je Damiro. Ja imam devijaciju, ali jesu nečije nožurde ovde. Daj da pomirišem. Ja nisam gadljiv, kunem vam se, ovde se oseti, rekao je Đuričić. Baš bazdi ovde, izjavio je Damiro. Nisu moje, sad sam se kupao, ubacio se Dino. Nisu, ali možda su ove cicamace, ali nisu ni one, naveo je Miki. Aj Miki ovu ovde, zamolila je Dalila. Nisu te, ali mislim da smrdi u ovim kesama, tu smrdi, aj pomiriši Dalila, rekao je Miki. Nešto stvarno smrdi, dodala je Dalila. Jako mi je žao što neću deliti ovaj vonj sa vama, prijatno, laku noć i doviđenja, govorio je Miki i izašao. Lajkujte nam video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.